Maxi Ruby, Ruby Max. Maxi Ruby, Ruby Max. Maxi Ruby. Ruby i njen mali brat Max. Max i Ruby. Max i Ruby. Maxov vrtić. O, Makse! Možeš li da poveruješ da je danas prvi dan škole, Makse? Veoma sam uzbuđena. A ti? Da. Jedva čekam da vidim drugara i upoznam novu učiteljicu. A tebi je prvi dan u vrtiću. To je velika stvar. Velika, ogromna. Hvala će te pomoći. Tinu, ninu, tinu, ninu, tinu. Ruby, Makse, spremate li se vas dvoje? Ruby, možeš li da pomogneš bratu? Mogu, mama. Čuo si, mamu? Moramo da se spremimo, Makse. A to znači da skinemo pidžamu. I operemo pekmez s lica. Šta hoćeš da obučeš? U epizodu snimamo i nema copyrighta. To sam napisao u prvom delu. Nešto lepo. Jer ti je Hvala. prvi dan. Hvala. Šta kažeš na Obaveštenje. ovo? Ja pojma. Ne. Ne to. Dobro, nastavit ćemo da tražimo. Ali želiš da izgledaš lepo, zar ne? Danas ćeš upoznati mnogo novih drugara i novu vaspitačicu, gospođu Banti. Poneću kola hitne pomoći. Mislim da to nije dobra ideja, Makse. Zašto da ne? Ja volim svoje kola hitne pomoći. Preglasna su za učionicu. Bolje ih skloni i spremi se za školu. Ali hoću da ponesem nešto. Imaš lepu novu odeću i lep nov ranac. O, Makse, kako si ga isprljao pekmezom? Morat ćemo da ga operemo. Odmah se vraćam. Tarantula! Ona ne stvara buku. Poneću te u školu. Evo, izvoli. Nadam se da se nije isprljao iznutra. Ne smeš da nosiš tarantulu u vrtić, Makse. Zašto da ne? Ja volim svoju tarantulu. Mogla bi da bude previše strašna za drugu decu. Ali, možda ako ostane u rancu... Makse, Ruby, uskoro treba da krenete u školu. Dobro, mama. Hajde, moramo da se spremimo. Moraš da se umiješ. Da. Sad isperi. Gotov sam. A sada operi zube. Tada! Sad ti fali još samo veliki smešak i brzo ćeš naći nove drugare. Smešak. Znam! Makse, kuda to ideš? Moraš da se obučeš.
video Maksa? Ne, nisam još od doručka. O, spremaš nam salatu za ručak. Da, skoro je gotova. O, lepo ti stoji na ovoj haljina, Rubi. Hvala, tata. Jeste li se spremili za školu? Jesmo. Dobro, sve je spremno. Pitam se gde je Maks? Gde li su? Nisu tu. Makse? Makse? Ne. Unutra? Ne. Makse, jesi li unutra? Uskoro ćemo krenuti. Ne smemo da zakasnimo. O, Makse! Znam! Moj vampirski zubi. Makse, gde si? A tu si! Moraš da se obučeš za školu. Makse, moraš da ostaviš vampirske zube kod kuće. Ne možeš da ih nosiš u školu. Zašto da ne? Vampirski zubi su strašni. Ne želiš da uplašiš svoje nove drugare. Osim toga, treba jednostavno da budeš svoj. Dobro, vreme je da krenemo. Ne zaboravi ranac. Ovo je važan dan. Jeste li oboje uzeli u ženu? Da. Hvala ti što si pomogla Maksu da se spremi. Nema na čemu, mama. Lepo se provedite vas dvoje. Hoćemo. Zdravo. Zdravo. Zabavite se. Dobar dan, gospođo Huffington. Zdravo, Makse, zdravo, Rubi. Prvi dan škole? Da. Zabavite se vas dvoje. Hvala, gospođo Huffington. Doviđenja. Dajte kasu, pita ga. Zdravo, Rosalinda. Sve će biti u redu. Vidjet ćeš. O, zdravo! Dobrodošli na prvi dan vrtića. Uđite. Prijatan dan, Makse. Sigurno ćeš steći mnogo novih drugara. Upamti, samo budi svoj. Molim vas, uđite i nađite mesto na tepihu. Ja sam gospođica Banti, vaša vaspitačica. Zdravo, ja sam Lili. Ja sam Winston. Ti si vampir. Da? Da pogodim. Ti si sigurno Maks? Ko još želi da se pozdravi? Zdravo, Makse. Zubi su ti odlični. Da, smešni su. Ja baš volim vampire. I ja. Već vidim da ćete se svi lepo sprijateljiti. What kako male se. Was für ein nice funktioniert. Naslikala sam svoju kuću. Šta misliš? Joša. Sviđa mi se. Šta si ti naslikao? Vampira. Smiješno.
tako i ja. I jedva čekam da vas sve opet vidim sutra. Doviđenja, gospođice Banti. Vidimo se sutra, Makse. Zdravo. I sutra se igramo za vreme odmora, može? Može. Wow, izgleda da